Maja i car. Prije nego što odemo, sam htio da pitam Boru, pošto, dobro, poznaješ ih sve lično, ali s Majom si bio dosta dobar. Da li si, evo, možda i ti očekivao da će se to, iako je dosta ljudi pričao, a Maja kad uđe, ali ipak da se to desi za, eto, nepun dan. Da. Jedan dan je Maja došla kod cara, poljubili se, imali odnose, sve kao da ništa prije nije bilo. Ja sam sa Majom i super i ostao. Mislim, imamo mi tako realitiju, neke svađice i naljuti se njen čale, tako je, ovim putem ga pozdravljam. Sigurno sam da nas gleda. Ali stvarno poštujem i njenog čaleta i s njom sam dobar ovako u spoljnom svetu. Realiti je nešto drugo, tu se posvađamo. I ja mislim da niko nije možda očekivao da će tako brzo da se ona pomiri sa carem. Ali ono što mogu da kažem i što ja onako iz svog ugla i znam kakav je njen temperament i kakva je ona osoba, da ona to uradila najviše da pokaže da Lili i ostalim devojkama da je ona glavna tu. Da, kad ona dođe, da vi, ajlo, ja odlučujem s kim ću da budem, a ne odlučujete vi. Ali ispalo da jeste tako. Pa i to je istina. Mi smo, ako se sjećaš, gostovali u Amidži show, baš početak muvanja Dalile i cara, gdje je Maja već tad poludela bila i pričala je šta da radim, pogled šta mi radi, mi smo zajedno, čak i to je tema bila i u Amidži show, da je ostario nju prevario s Dalilom. Prvo sa Sandrom Čaprić, pa onda sa... Tako je nešto da bila, eto. Znači ona je tad već bila kivna na cara i ono što je ona po mom nekom onako da gledam, da bi bio neki show i da ih trebala namjerno nešto da uradi, trebala je možda priđe kao što je dala Dekiju parfem, tako i da se malo s njim sprijatelji, ne mora da se smuva s njim, ali da bude dobra s njim i da pusti njih dvoje da vide dok li će oni da idu. Možda je meni prerano sve to prekinuto Dalila car i sve se to prerano desilo za manje od 2,5 mjeseca. Znaš koliko traje, nije ni trećina realitija prošla, nisu se ni zagrijali. Mi su čekali novu godinu na početku kao ta će da krenu dešavanja, a ono nije još nova godina, svašta se izdešava. Zamisli šta će biti tek još za 7 meseci. Šta će biti do nove i posle nove. Ono što sam htio da te pitam, eto i ti si sam rekao da se brzo desilo, Milica kaže, misli da će se Dejan i Dalila pomiriti. Da li ti misliš da je bliže pomirenju Dejan i Dalila ili Dalila i car? Pa kada je Dalilina majka, eto vidiš, gledao sam neki intervju, u šoku sam bio, ona misli da za rođenu ćerku i zeta da je to njihova neka igra, da oni to glumili i ona tu nju brani, ne znam šta je ona katastrofa. Možda je lakše tako da prihvati žena. Ona je katastrofa što sam gledao i da kaže da će da se oni pomire. A Dalilin otac je rekao, koliko sam isto propratio kroz medije, ako Dejan oprosti Dalili, ja ću da oprostim Dalili, da. Dalili svoju ćerku. Ako ne, kuća ostaje Dejan. Da, mislim, nema veze to za kuću, to je sve njihovo, to šta će bude, to nije ni bitno, nego eto, ti njihovi neki odnosi, katastrofa bi bilo da se Dejan pomiri s njom. Katastrofa bi bilo da ona gleda da se vrati mužu, bivšem mužu, šta mu radila na oči, mislim, A ja bih volio da caru se tako nešto desi, da neko priđe, da Janjuš proba, evo Janjuš, da proba da se vrati Maji, da kaže, alo, dođi ovamo, da je pučam. Ali nije nemoguće, možda i to Majina igra. Ali da sam ja na Janjuša, mislim to da sam, da smo mi drugačiji kad pričaš to, kad gledaš to kod kuća, kad nisi tamo. Misliš da bi Maja posustala? Pa da Janjuš hoće da se igra, da Janjuš sad, na primjer, hoće njemu nešto tu da vrati i kaže, alo, sad ću ja da dođe ovamo da sedemo, da pričamo sa strane, da odvede, da čučure negde u ćošku ili neka žurka izađe, dođe ovamo. Pa diš kako bi onda car reagovao? A koje samopouzdanje car ima da on kaže, aj nek proba meni neko to da uradi. Kao, kada pitaju kao, šta bi ti radio da tebi neko to uradi? Pa nek proba, kaže, ajde da vidimo. I napravili su od njega, da je on bog, one prošle godine, skoro 6 mjeseci svog boravka u realitiju bio u izolaciji, kao nominovan. E, kad si kod nominacije i izolacije. Znači, highlight već nas opominju da kasnimo, a oni i ove sezone već po izolaciji u cijeli realiti.